Ono što je u ovom trenutku najvažnije je da humanitarna pomoć pristiže i da imamo zaista volontere za ponos. Da ne bih ja o tome pričao, naša kamera je snimila manji deo, moram da kažem, jer oni su tu 24 sata dnevno. Neki spavaju tamo i neće dozvoliti da dođe kamiona da čeka neko na istovar. Veliki broj, najveći broj je mladih. Ima i oni koji imaju preko 50 godina, što je za svaku pohvalu. Ima mnogo oni koji rade u javnim ustanovama koji dolaze da pomažu, ali o tome da kaže reč predsjednik volonterske organizacije Svilenica, Maja Stojmenović. Dobar dan, Majo. Dobar dan. Ima li umora? Nema. Nema prestanka i ne smemo biti umorni, moramo samo dalje i da guramo, da idemo ka nekom našem cilju. Jesam li u pravu što se tiče volontera da imamo ih za ponos? Kako da ne? Kako da ne? Mi smo prvo, i kada smo startovali, to je bila jako mala grupa. Ajde da kažem da su to volonteri iz moje organizacije ili naše organizacije. Međutim, toliki broj mladih ljudi se odazvao da ja prosto sam u trenutku jednom kada sam bila do hale ostala bez teksta. Znači nisam znala da li da budem srećna zato što se toliki broj mladih ljudi odazvao ili da plačem zato što pomažu zbog ove situacije. Prosto nisam bila ravnodušna gde, kako i šta. Međutim, bez mladih ljudi, ljudi koji su došli da pomognu, čije su kuće isto poplavljene, ne bismo ovo uspjeli. Znači, ne bi mogao grad tek tako lako. Jer mladost u ovom gradu je ono najvažnije i to moramo da čuvamo i da se borimo za tu mladost. Za sada sve funkcioniše odlično. Evo, stižu šleperi, koliko znam, noćas dolazi iz Slovenije. Da, da, da. Tu treba da budu dežurni, da se istovara bar 2-3 sata. Ono što je najbitnije, humanitarna pomoć stiže. Šta je najneophodnije? Šta se radi na tome da se pomoć donese u Svilenicu? U prvom naletu došla je ta humanitarna pomoć u obliku higijene i hrane i garderobe. Međutim, ono što je sad najpotrebnije, to jesu neki ti građevinski materijali da mi osposobimo te kuće gde ljudi žive da bi jednostavno mogli da se vrate svojim kućama i da mesto gde borave bude zdravo. Znači, ta dezinfekcija, deratizacija i sve ostalo što treba i da se narod jednostavno vrati na svoje mesto. Koliko smo mi u mogućnosti, evo ja ću reći, volonterska organizacija Svilajnac, kontaktirani smo bukvalno od prvog dana od strane naših prijatelja koji su nas pozvali i odmah su nas pitali šta je to što je potrebno Svilajncu. Prvo shodno bi se zahvalila Fondaciji Divac, koja je nije prošlo ni 24 časa, oni su već pozvali i već su prvu pomoć poslali. Takođe, tu su mnogobrojni fakulteti sa kojima smo mi sarađivali iz Beograda, farmaceutski, političke nauke, PMF, filološki, da ne nabrajam, bezbroj mladih Svilajnčana koji su na svojim mestima, odnosno na svojim studijama u Beogradu, su se alarmirali, pokrenuli su se, pozvali su me, Milica nam je tu pomogla da sve to dopremimo u Svilajnac, da to sve ovde stigne. Takođe, bili su i pozivi od drugih organizacija koji su nam slali pomoć, građanske inicijative, Fondacija Trag, Osmeh na dar koji nam je sa pravnog fakulteta poslao u više navrata velike ture hrane i to gotovih pripremljenih jela prva dva dana za ljude koji su smešteni u prihvatilištu. Znači, stvarno je odaziv bio veliki, bez obzira što možda pojedini nisu ovde, ali su mnogo radili. Danonoćno nisu spavali, nisu bili sa svojim sugrađenima, jedna od tih sam i ja, ali znam koliko sam iz Beograda pokušala na sve moguće strane da tražim pomoć da stigne u Svilajnac. I u tome smo se izborili ljudski onako kako treba. I borit ćemo se do kraja, nećemo stati, definitivno. Sad, volonteri nam posebno trebaju u nedelju. Vidjeli smo sve, izneto je iz domova, krš i lom, ono što je ostalo posle Resave. U nedelju će biti velika radna akcija. To je, da kažemo, molba građanima, da dokažu u stvari koliko vole svoj grad, ako volite svoj grad, znači dođete u radnom odelu, idemo da počistimo sve, znači sve što se iznelo na ulicu treba staviti u kamione, treba odneti na Badru ili već na mesto gde je to predviđeno, ima mnogo loma, bit će angažovana sva moguća mehanizacija sa teritorije opštine Svilajnac, šta treba i na koji način da se jave svi oni koji žele da pomogu? Pa ja bih ovako rekla, to se danas moderno zove volonterski rad. Nekada su to bile mobe, stariji ljudi se toga sećaju. Išli su od njive do njive, od prijatelja do prijatelja pomagali. Kasnije se to zvala radna akcija, danas moderno je volonterski rad. Znači, svi ljudi ne moraju da budu volonteri, znači ne moraju tako da se zove, ali ljudi prevashodno koji su
dobrog srca, puni nade za ovaj Svilajnac, za naš život ovdje, da dođu ujutro u 8:30 ispred hale, da se dogovorimo ko, gde, na kom mestu će sređivati grad, jer moramo da sredimo naš grad da bismo normalno živjeli. Ne dao Bog da dođu neke bolesti i nešto slično, moramo da nastavimo dalje, makoliko nam bilo teško. I rekla bih samo jedno, volonter nisu samo mladi ljudi, volonteri su ljudi, svi koji imaju veliko srce, koji su humani i mogu da imaju od 7 do 77 godina. Znači i stariji ljudi i mlađi, pa makar papirići nam pomogli da pokupimo, potrebni su nam. Potrebna nam je snaga, potrebna nam je volja, potrebna nam je prevashodno vera da mi stvarno ovi Svilajnac i naš grad možemo da dovedemo do, ne mogu da kažem da liči na ono što je nekada bio, ali bit će prilika za mjesec, za dva, tri, bit će pod tim istim sjajom kao što je bio nekada. Ja mislim da može da bude lepši. Biće.